Kako komentarišete izjavu otpravnice poslova u američkoj ambasadi u Prištini da obrazovni i zdravstveni sistem treba uključiti u kosovske institucije uz konsultacije sa lokalnim Srbima? Zdravstvo i prosveta je, da kažem, crvena linija za opstanak Srba na ovim prostorima, što je i u Ahtisarijevom planu, koji nije prihvaćen od strane naše države, ubačen taj element. Znači, tako da tu taj deo mora da se na neki drugi način, znači ta neka integracija može da bude u vidu registrovanja privatnog zdravstva, privatnog školstva kao što postoji svuda u svetu, znači da će da ima i dalje ingerencije Republika Srbija, znači mi ne možemo ovde da radimo po nekim drugim sistemima i naša deca da se školuju drugačije nego kako se školuju deca u Srbiji, to je to. A šta mislite o tome što zvanični Beograd za sada se nije oglašavao na ovakve najave? Pa to mi je nešto prećutno, taj Ohridski sporazum, dosta se ćuti, ni Evropska unija ne reaguje, vidite zadnjih meseci događaja oko integracije i gašenja tih preostalih srpskih institucija na severu, tako da u nekom realnoj priči, znači najgora situacija u svemu toga, zdravstvo i prosveta će biti privatne institucije na Kosovu za potrebe srpskog naroda. Ja mislim da ništa teže na svetu ne bi pogodilo Srbe nego to što je ta američka otpravnica rekla, jer Amerika je stvarno nama veliki neprijatelj. Zašto se uvek svrstavaju na stranu nekog drugog? Da li je to neki interes ili šta je? Mora da se pozabavi Evropa, neka nam nađe negde smeštaj i nas nema mnogo i da lepo oni brinu o nama, a ne da brine o nama jedna nacionalna manjina koji su svuda sluge, tako reći. Oni su dobri sluge, ali nisu dobri gospodari. Ja iz srca neka bi, sad da me pozove Kurti, ja bi isto njemu ovo rekla što vama kažem. Ne bi se libilo ničega. Neka me kazne, neka me strpuju, ali ja sve iz duše to kažem. A kako komentarišete to što Srbija, zvanični Beograd, ćuti na ovakve najave iz Prištine? Pa ne znam ja da li baš Srbija ćuti, nije ni Srbima lako. Oni mnogo brinu za svoj narod na Kosovu, ali tu jače, velike sile to rade. To ne rade ni Srbi, ni Šiptari, ni... To samo velike sile hoće jednostavno da Srbi nestanu kao narod, da nas uopšte ne... Ali ja kažem, ljudi, možda nestanemo mi sa Kosova kao narod, ali naše stenke vam neće dati mira ceo taj dan i taj vek. Oni imaju svoj sistem, imamo svoje. Ne možemo da podležemo pod pritiscima od ovih preko Ibra. To je njihov, nek oni uče, nek se leče tamo, imaju svoje lekare, svoje, sve svoje. Neću ja da idem tamo kod njih da se lečim, ništa, ni da idem u školu kod njih. Oni nek žive svoj život, mi ćemo da živimo svoj život. Svak za sebe i zdravljaci. A da vas pitam, kako komentarišete to što recimo niko iz Srbije nije reagovao na ovu izjavu američke otpravnice poslova da... To je politika Srbije. Imaju oni to. Šta je da reaguje? Da je vređa, da je psuje. Ko divljaci. To je glupo. To se ne radi tako. Diplomatija mora da radi, a ne vređanje i reagovanje na jednu izjavu nekog. Ali nije otpravnik. Otpravnica poslova... Otpravnica, nije ona ambasadorka. Ona je podlegla pod pritiskom njih. Šta da radi, a oni su takvi. Takvi su kakvi su. Da ih menjamo ne možemo. Za svaki papir moramo da idemo u Rašku ili na Brnjački most. Jer mi nemamo ništa u Zubinom potoku. I da se sve ukine, mi kućemo. Samo da ne bace ni zibar i da idemo. Kućemo mi iz naših kuća. Koje zdravstvene usluge koristite? Kako mislite? Gde koristite zdravstvene usluge? Mi gore na Brnjački most. Gore sve koristimo. Jer
nigde nemamo, na drugom mestu sve nam je ukinuto. I tako. A šta mislite o tome što Srbija do sada nije reagovala na ove najave? Pa, otko znam.